Kontrast, Lounge, Radnički univerzitet, Obrenovac, Šabac. Zaštiti se znanjem. Dobrodošli u 123. Akademac. Da li zbog spleta okolnosti, neznanja, panike ili nebrige nadležnih, ali studenti su ti koji često gube život u vanrednim situacijama. Zato ćemo se danas naoružati znanjem. Naša današnja gošća, Ljubica Krnjajić, sekretarka Vatrogasnog saveza Novog Sada. Dobro nam došli. Hvala, bolje vas našla. I sa nama su i studenti sa Univerziteta u Novom Sadu. Također dobrodošli i drago nam je što ste tu sa nama. Ne tako davno na Fakultetu tehničkih nauka osnovan je akreditovan smer upravljanje rizikom od katastrofalnih događaja i požara. Da li pozdravljate ovakve i slične inicijative visokoškolskih ustanova? Itekako, ja sam lično vrlo zahvalna profesorici Laban koja je pokrenula to i dobrim delom iznela taj posao pripreme i odlično je da budu ne samo iz razloga što će se odškolovati jedan veći broj ljudi stručnjaka za tu oblast, nego će i Fakultet tehničkih nauka na svim smerovima makar delimično obrađivati te teme i to je dobro iz razloga što je studenata mnogo sa tog fakulteta stradalo u ovim požarima koje smo imali u Novom Sadu. I to je jako važno i ja volim što je konačno Univerzitet Novog Sada proširio. Znači sad imamo i akademske i imamo strukovne studije zaštite od požara. Aleksa, ti si baš student ovog smera. Šta te je uopšte navelo da upišeš baš taj smer? Navelo me interesovanje u prevenciji i samom delovanju u katastrofalnim događajima i požarima. Nije svaki događaj taj katastrofalna situacija. Vanrednu situaciju proglašava država i nadležni organi, ali do požara i katastrofalnih događaja dolazi veoma često, pogotovo u našoj državi. U našoj državi su najzastupljeniji poplave, požari i zemljotresi. I samim tim prevencija je najbitnija i mene jako zainteresovalo i spašavanje života i učestvovanje u takvim situacijama. Aleksa, kakav je tvoj neki opšti utisak? Koliko su mladi danas uopšte informisani o tome kako se ponašati u rizičnim situacijama? Pa, veoma slabo, jako su slabo upoznati. Trebalo bi više pažnje posvećivati tome, počevši od obuke u osnovnim školama i u srednjim školama. Ja tokom svog osnovnog i srednjeg obrazovanja uopšte nisam bio upoznat ni sa kakvim tim faktorima, šta se to može desiti. I trebalo bi dosta fokusirati se na tome i uvesti redovno obuke u osnovnim i srednjim školama. Aleksandra, šta ti misliš? Pa ja se nikad nisam našla u nekoj takvoj situaciji, niti znam osobu koja se našla u takvoj situaciji. Niko od nas nije obavešten šta raditi, niti informisan šta raditi kad se nađeš u takvoj situaciji. Svi nekako polazimo od toga da se to nama neće desiti i uglavnom nam se neće desiti, međutim postavlja se pitanje šta raditi ako se to desi. I mislim da je zbog toga jako važno informisati mlade o tom problemu, pošto naša država nema sredstava za neke obuke možda, da li kroz puštanjem filmova ili na neki drugi način obaveštavati ljude o tome. Danas su mladi jako nezainteresovani. A zašto? Jer misliš da misle da to ne može njima da se desi? Pa danas niko ne gleda tako u budućnost. Svi žive danas, sutra i niko ne smatra da će doći u takvu situaciju kao što se desilo na primjer u Kontrastu ili tako nekom požaru koji je izbio. Niko nije znao da će se desiti to u noć požar ili tako to. Ali trebalo bi da gledaju gde idu i da paze, pošto danas stvarno niko ne zna o tome ništa. Trebalo bi da bude makar neki propagandni video ili nešto tako, da ljudi, da deca, da omladina, trebalo bi da znaju šta može danas sutra da ih susretne. Larisa, da li si se ti nekada trudila da saznaš što više o tome? Pa iskreno, ja se nikada nisam našla u nekoj vanrednoj situaciji i prvi put kada sam uopšte počela da razmišljam o tome,
Bilo je, kako je Petar rekao, taj požar koji je izbio u Kontrastu, tu se nalazili neki moji prijatelji i tada sam po prvi put uopšte pomislila na mogućnost toga, znači da se ode u noćni klub i da se desi neka situacija koja može da bude opasna po naše živote. A moje mišljenje je da na neki način bi trebalo da se pojača svijest mladih po pitanju takvih situacija, da li kroz neke edukativne programe ili, na primjer, na internetu zaista postoje mnogi članci putem kojih mladi mogu da se informišu, ali problem je u tome što mladi u današnje vrijeme slabo i čitaju i niti su zainteresovani za takve stvari i eto. Gorane, da li se tebi nekada desilo da se nađeš u nekoj vanrednoj rizičnoj situaciji, a da možda nisi ni znao kako da postupiš? Pa, nažalost, jeste. Prošle godine za vreme majskih poplava Medicinski fakultet je postao jedan od centara za skupljanje humanitarne pomoći. Nažalost, od starijih, iskusnijih ljudi koji su obučeni za to, nama niko nije pomogao. Radilo je nas u centru Mozak operacije, bilo nas 5 studenta koji nisu imali pojma kako se šta radi, gde, kako ide i bukvalno smo učili sve u hodu, pošto je to trajalo nekih, ja se više ne sjećam, 15 dana, svaki dan je za nas bio novo iskustvo. Mi smo imali svaki dan oko 250-300 volontera koje je valjalo nahraniti, pa tu pomoć poslati. Mi smo bukvalno preuzeli na sebe i posao i Crvenog krsta i posao grada i baš je bilo haotično, ali nikad ni u jednom trenutku nije bio haos da se ne zna ko šta radi. Ana, ti si se zadesila u diskoteci Kontrast te tragične večeri kada je izbio požar. Da li nam možeš reći sada sa ove vremenske distance svoja opažanja? Pa moram da kažem prvo da ova tema sad ovde u studiju mene jako ponovo uznemirila, iako je to eto bilo pre nekoliko godina. Ja sam bila tu noć potpuno isto neplanirano u toj diskoteci i jednostavno moram reći da mi eto nije bila pored mene ta najbolja drugarica tada. Ja mislim da ja još jako dugo ne bih izašla odatle, zato što apsolutno nisam bila svesna u tom momentu da će se to proširiti, šta će se dogoditi i čekala sam da vidim šta će moje drugarice, gde su, da se svi okupimo, da isto tako kao što smo i ušli da izađemo, međutim nismo svi bili na istom mestu i ta jedna moja najbolja drugarica je rekla odmah uzmi stvari i moramo da izađemo. I baš kada smo izlazili bila je jako velika gužva, panika, iako smo izašli eto među prvima i nekako ja posljednji put kad sam se okrenula da vidim šta se događa, baš onako mi je neka slika bila, baš nekako jako velika, da kažem, vatra se podigla, ali opet kad smo izašle mi u taksiju već nismo bile svesne toga da će to tako neke posljedice zauzeti i pričale smo o tome kao ne znam kako će to sada biti u javnosti, šta mi da kažemo roditeljima kući, šta ćemo sledeći vikend, kako uopšte ikad više da izlazimo, da li se osjećamo bezbedno, ali u svakom slučaju kada smo se rastale, ni jedna ni druga nije mislila da će se desiti to što se desilo. I tako da sam ja nekako tu tek doživela mnogo posle i evo i sada ponovo, nekako mnogo me je jači utisak stigao kad sam videla kakve su to razmere. Razmere bilo u kakvoj sam se stvarno opasnosti našla nečijom nepažnjom i prosto jednostavno jako mi je strašno što se to desilo i da mi i dalje to ne znamo ni zašto ni kako i da na kraju krajeva da mi se opet to desi nisam sigurna da znam kako bih reagovala. Da li je te to možda motivisalo da naučiš kako da se ponašaš u takvim situacijama i da se malo informiš? Ovo iskustvo pre svega me je učinilo opreznijom, mada i osjećam veću paniku i češću ponekad kada to eto i nije opravdano i često se tako pribojavam, razmišljam da li sam blizu izlaza, da li uopšte da idem na neko mesto, desi mi se ponekad i da odem naprasno sa neke žurke ili okupljanja, kada tako jednostavno samo u meni odjednom krene neka nervoza, iako je prošlo dosta godina. Kako biste ovo prokomentarisali? Pa, prirodno. To je prirodna reakcija. Ovo što ste rekli da je vaša drugarica u stvari pokrenula da izađete, to smo mi u nauci razjasnili, rađena su istraživanja. Oko 50%, 48 do 50% ljudi uradi ono što neko drugi radi. Zato je važno da uvek kad su tako veliki skupovi da nekog ima ko je iskusan, ko zna
šta treba uraditi, pa će on onda pokrenuti druge, ali je i savjet ovako vama svima i svim ljudima, ne samo mladima, da se obuče za reakciju u slučaju požara. Mali požar se može ugasiti sa malo snaga i sredstava, znači sa malo ručica, malo ljudi, sa malo opreme ili sredstava za gašenje ili određenom radnjom svojom da to spreči, a već kad se razbukta to onda treba malo više. Znači naučite rukovati vatrogasnim aparatima, to nije teško, dođite u vatrogasni savez ili u dobrovoljna vatrogasna društva i mi ćemo vas to naučiti da vi budete vešti i da razbijete taj strah koji se kod vas sad normalno javlja, jer jer ste vi u stvari sad i posle, kad ste čuli za te posljedice, postali svesni koliko je ta situacija bila opasna. Eto, vi ste imali sreće i ne samo vi, bilo je mnogo ljudi koji su tamo imali sreće da izađu. Puno je to učinjeno propusta, ne znam koliko ćemo u ovoj emisiji moći se i tog dotaći, propusta organizatora te priredbe. Oni su trebali da imaju te ljudi tu vatrogasnu stražu koja će da bdije da se nešto ne desi i ako se desi da onda usmerava, da evakuiše vas i da ugasi, da to ne dobijete razmere. A koje su to neka osnovna pravila ponašanja, neki potezi koje možemo preduzeti u takvim situacijama radi očuvanja života i zdravlja? Da. Pa konkretno eto možemo taj kontrast koristiti, mada možemo i launch i on je, eto to je pre 8 godina se dogodilo, možemo te primjere navesti. Ima mnogo načina kojima se sprečava nastanak te vanrednog događaja, odnosno opasnog događaja. O tome moraju voditi računa svi, i oni koji organizuju programe ili rad, i oni koji se tu nalaze. Ali ako se već nešto desi, znači odnosno kad dođete negdje u nekakav prostor, ipak se upoznajte malo sa tim prostorom. Da vam ne bude da sad ne znamo da se ovo ugasi, da mi nemamo orijentaciju gdje su izlazi. Znači uvijek se potrudite da prvo dobro sagledate taj prostor, da zapamtite kud bi trebalo da idete u slučaju da se nešto desi, da iz nekog razloga treba hitno napustiti. Drugo, uvežbavajte to da vam brzo dođe ta misao šta je prava reakcija. To se radi tako što ćete obavljati puno poslova i kući i van kuće i učestvovati na nekim takmičenjima i vežbama i onda ćete se vi izveštiti da brzo reagujete. Ako samo igramo kompjuter i ako se samo zabavljamo mobilnim telefonom, nećemo postići tu reakciju. Ima još nešto što bih željela da kažem, da se u uslovima vanrednog događaja kod nekih ljudi vrlo brzo javi ta misao prava šta treba da urade. A kod određenog broja ljudi prvo ih savlada panika, oni se izgube, ono što kažu u narodu, seku im se noge od straha, šta će biti. I sad njemu treba jedno vreme da se on skoncentriše na ono šta bi trebalo da uradi. Može se još desiti, ovo je važno isto da znate, da možete jedni drugima da pomognete. Kod određenog broja ljudi u uslovima povišene temperature i povećane koncentracije otrovnih gasova, pre svega tu ugljen monoksida, što se on prvi i u većim količinama javi u dimu, mozak ne šalje pravu poruku telu šta da uradi. I može se desiti da se neko u toj najopasnijoj situaciji smeje. I da vi njemu govorite nešto, on se smeje i da vi steknete utisak da je on nezainteresovan, neozbiljan, da ignoriše. Ne, on ima pogrešnu poruku mozga šta treba da radi. To treba naučiti isto da prepoznate. Pa kad ste vidjeli da neko tako reaguje, onda ga na silu treba iz tog prostora evakuisati i ako to ne možete vi da uradite, onda pozvati u pomoć još nekog. Još se može desiti da čak neko bude agresivan ili da on vas gleda, ono što kažu, gleda kroz mene i ne reaguje. Ne znam da li me je razumeo ili nije. On vas čuje, ali on nije sposoban, nije u mogućnosti da pomeri ni noge, ni ruke, ni da vam kaže da je razumeo, ali da ne može da se mrdne. Znači, tu reakciju tela treba prepoznati.
Studenti, dajem vam reč. Uvereni smo da imate mnogobrojna pitanja za gospođu Krnjajić, tako da izvolite. Moje pitanje je da li mislite da može da se napravi neki program koji može da se plasira studentima kao i školarcima, gde oni mogu to da nauče u praksi? Da, odlično. Treba u školama, u obdaništima, školama, na fakultetima da se radi, ili to se radi i u objektima javne namene. Uvežbavanje treba da se radi, kod nas je to manje, da se radi uvežbavanje. Uvežbavanje evakuacije za slučaj požara, za slučaj nekog drugog vanrednog događaja. Ako je zemljotres, onda se drugačije radi, onda se ne istrčava napolje, ostaje se unutra sakriven ispod stola ili u vratima, oni štokovi, oni su otporniji na ta pomeranja, tu smo bezbedniji, ali ako je pojava dima ili ispuštanje nekih drugih otrovnih i opasnih materija, onda se za tu sredinu, za te uslove treba uvežbavati. Sve firme, pa između ostalog i ustanova u kojoj se vi školujete i ova u kojoj smo sad, oni su dužni da naprave planove evakuacije. Da proračunaju koliko najviše ljudi se sme pustiti u određeni prostor da bi oni u slučaju nekog vanrednog događaja mogli svi bezbedno da izađu pre nego što im život bude ugrožen. I nekoliko studenata sa ovog smera upravljanja rizicima od katastrofalnog događaja i požara je na tribini Ecofire-a, to je jednog udruženja, imalo radove vezane za evakuaciju. I oni su, baš to sad te sve aktivnosti pokreću zahvaljujući uvođenju ovog novog smera, oni su radili nekoliko radova sa različitim metodologijama da izračunaju kako se na osnovu raspoloživih prolaza, izlaza, hodnika i samog tog okruženja u kome se studenti nalaze u amfiteatru, učionici, laboratoriji, kako oni mogu to, kako bi se evakuisali. I radili su te simulacije, kad su vidjeli da ipak po proračunu ne bi bilo dovoljno tih izlaza, sad je dat predlog Fakultetu tehničkih nauka gdje da poboljša, gdje da poveća širinu prolaza, širinu vrata i broj tih izlaza. I ta uvežbavanja jesu izuzetno važna. Kako vi mislite da mi, to jest vi, to narodu približite? Da li bi neki video bio ili nešto tako? I to je jedan od načina. U planu je nama snimanje filma edukativnog Tajna snage vatre. Da mi približimo građanima šta to u stvari vatra dobro i šta loše radi, koje su njene moći, kako se ponašaju određeni materijali kad budu izloženi povišenoj temperaturi i koji su produkti grejanja i sagorevanja jednog i drugog, kako to može na čoveka da deluje, šta je od toga dobro, šta loše. Dobrovoljna vatrogasna društva jesu mesto i šansa gde stari, iskusni i obučeni, dobro obučeni vatrogasci i za preventivu i za gašenje požara mogu to svoje znanje preneti. Tamo se uključite ili... Mi više preferiramo da koristimo termin događaj sa katastrofalnim posledicama i požar nego vanredna situacija, jer nije svaki taj događaj vanredna situacija, ali nećemo sad ulaziti u to. Mi smo kod vas bili sa nastavom na predavanju i u sekretarijatu i u profesionalnoj vatrogasnoj brigadi. Ja sam teo da vas pitam za ove što ne znaju, od kolikog su značaja dobrovoljna vatrogasna društva za profesionalnu vatrogasnu brigadu i kako su učlaniti u takva društva i kakve su njihove aktivnosti? Pa evo koji je značaj. S jedne strane to je velika pomoć profesionalnim vatrogascima, s druge strane to je velika pomoć građanima. Vatrogasne jedinice su uglavnom locirane u sedištu opštine, a sva prigradska naselja i sela su udaljena. I ako tamo nema, do dolaska profesionalne vatrogasne jedinice će se požar širiti slobodno, odnosno bit će eventualno sprečavano njegovo to slobodno širenje akcijom
samih meštana, što je isto tako moguće. Ljudi u selima vrlo često ugase početne, i ne samo u selima, puno se početnih požara ugasi delovanjem običnih građana, o tome se malo piše. Dalje, dobrovoljna vatrogasna društva će, znači, na terenu ugasiti požar ili samostalno, ili će im se kasnije priključiti profesionalne vatrogasne jedinice na gašenju. S druge strane, dobrovoljna vatrogasna društva šire protivpožarnu kulturu u svom naseljenom mestu. Ana, šta je to što bi ti voljela da znaš, s obzirom da si sama proživjela jednu rizičnu situaciju? Pa moram prvo da kažem da sam stvarno doživjela ove vaše informacije, baš onako dragocene, i mislim, evo, palo mi na pamet sad u momentu da, ako ništa drugo, moglo bi se organizuju neka gostujuća predavanja na bilo kom fakultetu, bar da se to jednom godišnje imamo priliku da se informišemo i mi sa, ne znam, na primjer filozofskog, o tako nekim stvarima koje su deo svakodnevice u ostalom. Ja sam htjela da pohvalim, eto, svoj smer, jer mi, na primjer, imamo do duše jedan izborni predmet, što je bilo dobro da bude obavezan, koji se, čije u stvari tema vanredne, to jest krizne situacije, i tu smo zaista od početka ovog semestra mnogo toga naučili. U suštini nismo ništa znali i svaki put kad se završilo predavanje smo komentarisali, za razliku od nekih drugih predavanja, o tome, eto, o tome šta smo naučili, kako u ostalom to može da se primeni. Mislim da je to stvarno do sad možda čak i najkorisnija stvar koju smo mi sa novinarstva učili do sad. Gorane, šta tebe konkretno zanima? Pa mene zanima koliko su ljudi upoznati sa mehanizmom uzbunjivanja. U nekim starijim institucijama sam primetio stari znak za pravilno raspoznavanje zvuka sirene. Recimo imate poseban zvuk za opštu opasnost, za prestanak, za požar, za zemljotresa, dok u većini to, da kažem, novih institucija, novih zgrada nisam primetio. I također što se tiče tih sirena, interes mi da li znate koliko njih u suštini radi na području grada Novog Sada, pošto ako se sećam, ne znam, kad je bilo ovo sad za obeležavanje godišnjice Oluje, pa je bilo predviđeno kao da se oglase sirene, ne znam koliki procenat tih sirena u Srbiji nije radio. A što je po nama, ajde da kažem, neki najprihvatljiviji, najpoznatiji znak da nešto nije u redu. Da. Dobro ste vi ovo primetili da nama ne rade sve sirene, i malo pre je vaša koleginica student rekla da mi nemamo para. Mi smo u stvari malo poremetili sistem vrednosti. I ono za što mora da bude, to bi trebalo. To treba da insistiramo na to mi kao građani da se to uradi. Jedno su sirene, znači jedan zvučni signal koji će nas upozoriti. Mi smo to zapustili, smatrali smo da se to nama ne može desiti, kao država. Pa onda kad nam se desilo bombardovanje, smo vidjeli da nam ipak trebaju sirene. Pa onda jedno vreme su ti delovi bili skuplji nego što smo mi htjeli da ulažemo. I sad se to malo u posljednjih godinu, 2 dana, malo se poboljšalo stanje u tom, ali možemo se informisati i na druge načine. Znači, jedno su te opšte opasnosti, tu gdje imamo, gdje je veći broj ljudi ugrožen, ali imate u zgradi, negde u zgradi imate ručne javljače, znači to su one male crvene kutice sa onim dugmencetom, i to kad se aktivira, uključit će se sirena u toj zgradi. I treba svi stanari da znaju da ta vrsta signala upozorava da se u zgradi nešto desilo. Tamo gdje nema takvih ručnih javljača, tamo treba da se u zgradi dogovorite, pa se lupom na one gelendere ili nešto i vikanjem, ali davanjem informacija da se u zgradi desio požar, vi ćete požar da drugi čuju, da bi mogli na vreme da se evakuišu ili da vam pomognu u smanjenju. Naravno, treba da se informišemo uopšte o svojoj realnosti, zato i mislim da bi bilo dobro da imamo tako neke predmete na fakultetu i da nikada ne stavljamo to u drugi plan. Svakako, mislim, treba da budemo oprezni, jednostavno, pogotovo ako se nazivamo, eto, i akademskim građanima i studentima i nekim ozbiljnim ljudima, treba da budemo oprezni, da biramo i s kim idemo i gde idemo i da jednostavno moramo biti svesni toga da zaista neka krizna situacija ne bira, može se desiti uvek, ali ne znači da mi ne možemo da se spasimo. Da li možda i vi želite nešto da dodate za kraj? Pa ja želim da dodam da su me ovako obradovale ove priče naših studenta
i da kažem da ne zanemarimo Novu godinu, da ne zanemarimo rođendane i svadbe sa onim prskalicama. To su, onda da ne zaboravimo da isključujemo naše ili da ne pričamo baš preko mobilnih telefona i ne šaljemo poruku dok su oni priključeni na punjač. Ta vlaga sa dlana i to može da utiče i na eksploziju, desi se da eksplodiraju mobilni telefoni, da kad radimo nešto kod kuće sa šporet pegla, fen, da to kad završimo, da isključimo, da ne ostavljamo uključeno bez nadzora. Hvala vam puno na ovom pre svega afirmativnom razgovoru. Dragi studenti, ne zaboravite da Arena Cineplex i Srpsko narodno pozorište ove nedelje nagrađuju studente. Karte vas čekaju ovde. Dragi akademci, pored svih znanja koje se trudite da steknete svakodnevno, potrudite se i da naučite na koji način možete pomoći sebi i drugima u rizičnim situacijama. I za kraj da ne zaboravimo 193 vatrogasci, 194 hitna pomoć. Hvala vam na pažnji i uskoro se ponovo vidimo.